Zdravo svima, imam jednu novost za vas. Odnedavno sam se sertifikovala kao praktičar za uvođenje psihološke bezbednosti u organizacije. Puno sam učila na ovu temu, dosta sam istraživala, ali zapravo najviše o psihološkoj bezbednosti naučila sam radeći sa kompanijom Vega IT. To je razlog zašto je danas moja gošća u otvorenim razgovorima Maja Nedučić. Ona je psiholog i chief people officer, a odnedavno i partner u Vegi. Vrlo me raduje što je ovo prvi put da pričam na jednu temu koja mi je mnogo bliska, a Maja je sjajan zagovornik u tome, vidjet ćete i zašto. Ćao Majo. Ćao. Dobrodošla u Sinergiju. Hvala lepo, bolje vas našla. Kako ti se sviđa ovde u mojoj terapijskoj / studio sobi? Pa meni je fenomenalno. Pogotovo što me podseća na moju dnevnu sobu, jer isto tako imam policu sa puno knjiga i nemam televizor. Da. Tako da se osjećam kod kuće. E pa dobro, to mi je drago da čujem. Ajde za početak samo mali uvod da ti kažem otkud ti baš ovde. Sad je pravi trenutak, taram, da ti najavim. Ok, dakle danas pričamo o temi psihološke bezbednosti, velika tema i sve više zastupljena u poslovnim knjigama, u razvojnim organizacijnim programima i tako dalje. Ti si chief people officer u Vega IT-u, jednoj organizaciji sa kojom odnedavno Sinergija dosta sarađuje i meni je nekako delovalo da ste vi baš prava organizacija i ti pravi predstavnik da o tome razgovaramo. A zašto? Psihološka bezbednost po definiciji je dozvola da pomalo rizikujemo na poslu. U stvari, šta to znači rizikovati? Da budemo to što jesmo, da kažemo kako se osjećamo, da budemo transparentni u vezi grešaka, kad neko nešto zezne, da se o tome otvoreno priča. I ja se sećam prvog treninga, ne znam da se sećaš kad si me pozvala da radimo, na kome si bila ti. Bio je Saša kao jedan od osnivača i niz nekih drugih lidera koji vode vašu kompaniju. I ja se sećam da je za mene ta atmosfera na tom treningu bila prava definicija psihološke bezbednosti o kojoj tada još uvijek nisam znala. Tek sam se kasnije u tome malo više obučavala i sertifikovala i sećam se tada, ne samo da je Saša bio na treningu, često osnivači prosto pošalju svoje ljude pa kao nek tamo nešto nauče, nego si i ti tu bila toliko hrabra, a verovatno zato što si se osjećala bezbedno, da podeliš neke svoje intimne stvari. I to mi je nekako ostalo kao pokazatelj koje su to organizacije po kojima ja merim psihološku bezbednost. Sećaš se tog treninga? Apsolutno, apsolutno. I moram da se zahvalim tebi što si uspela da to izneseš iz mene i da to ostane, ajde tako da kažem, u ta neka četiri zida, ali da mi to i dalje proradimo i da proradimo pred kolegama, zato što verujem da ni ti nisi očekivala moju reakciju da bude takva, ali je bila skroz autentična i same, posle toga smo išli na pauzu za ručak i tvoj način komunikacije sa mnom nakon toga, kako smo nastavili da radimo, ja ti jesam promenila sigurno dinamiku rada, ali stvarno i pohvala za tebe što si to uspela da izneseš da. Iz mene. Dobro, i da, hvala, ono što je istina jeste da kad postoji, i to ono što znamo danas iz pa i teorije i prakse u kontekstu psihološke bezbednosti, kada postoji sistem, tim u kome se ljudi osjećaju sigurno, oni će moći da kažu kako se osjećaju u vezi određenih tema, što si tada uradila ti i mnoge kasnije kolege sa kojima sam ja imala priliku da radim neke razvojne programe. I ja bih od toga danas da krenemo. Ja vas zaista kao organizaciju s kojom sarađujem već neko vreme osjećam kao psihološki bezbednu organizaciju. Ja sam dala jedan primer, ali ja ne sedim sa vama 24 časa. Iz ugla tvoje uloge i tebe naravno i kao psihologa koji je prijemčiv za takve stvari, kako to izgleda? Kako to izgleda i koji su to primeri psihološke bezbednosti u Vegi? Gde su ljudi okej sa tim da prosto budu to što jesu? Pa ima nekoliko načina. Prvo što moram da kažem jeste da mi koji radimo sa kolegama, da kažem na liderskim nekim pozicijama, iskazujemo svoje emocije. Ne sakrivamo ih. I to radimo pred drugima. Ti si primetila da mi nemamo zidove, da mi imamo stakla, odnosno staklene pregrade. I nebrojano puta sam ja prva i plakala, i bila tužna, i bila ljuta, i bila presrećna.
u svojoj kancelariji i u konferencijskim salama. Mm. Ja nisam to ni na koji način sakrivala i mislim da sam na taj način u stvari dala dozvolu drugima, e, kad može ona, možemo i mi. Mm. Pogotovo što, naravno, je zastupljeno to neko, neki stereotip da mi kao psiholozi, jel da, ne smemo da doživljavamo određene emocije, da, ne bi smeli da se ponašamo na određeni način, i ja mislim da sam time dala dozvolu. Sa druge strane, imamo dosta aktivnosti koje zahtevaju vežbanje određenih veština, kao što je recimo javni nastup. Naš happy hour koji se održava petkom je služio i da se kolege predstave drugim kolegama, što znači da oni moraju da izađu pred određeni broj ljudi i da pričaju i da se predstave na određeni način. I sada kada, kada se pripremaju za tako nešto, mi smo tu njima kao, kao podrška, mi smo tu za njih i kada oni izađu, pa im tapšemo, pa im aplaudiramo, pa ako slučajno zastanu, kažemo nema veze, idemo dalje, šta si još teo da podeliš sa nama? Mm. To su recimo jedni od primera. Ali bih istakla takođe i kada pogrešimo, kada napravimo neku grešku, i mi kao kompanija i kao pojedinci kažemo izvini i to čak i napišemo u obaveštenjima, znači kroz sve kanale komunikacije, uradili smo najbolje što smo znali u tom momentu, očigledno nije bilo savršeno, hvala vam što ste nam ukazali na tako nešto, evo mi nismo znali bolje, recite nam kako možemo drugačije. Wow. Wow, ovo su baš dobri primjeri. Zapravo govore o tome da priča o psihološkoj bezbednosti ide od lidera, i o tome ćemo malo kasnije nešto više i pričati, ali to je ta dozvola koju ti daješ svojim ponašanjem da drugi ljudi vide da si ljudsko biće. Super mi je ovaj primjer za javni nastup, jer mislim da ljudi nikada se ne osjećaju toliko izloženo i ranjivo kao kad nastupaju, i to što ste happy hour baš koncipirali kroz takvu praksu zapravo govori o tome da je bezbedno da ljudi vežbaju nešto što je vrlo ego osjetljiva tema kad treba da izađeš među druge, i to što se nekako učite na greškama, o tome ćemo isto danas puno pričati. Super, nisam znala za ove stvari. Dobro, ovo mi je super. I ono što hoću nadalje sa tobom malo da prodiskutujem jeste jedna, pa čuveno ja bih sad već rekla, studija koja je rađena u Google-u, ja mislim neki period od 5 godina, zove se Aristotelov projekat, koji je onako planuo sa jednim izveštajem koji je za New York Times napisao novinar Charles Duhigg, ja mislim, koji je zapravo pisao šta je Google pokušavao u tih 5 godina da nekako prokljuvi i da razume šta je to što neke timove čini izvanrednim. Zašto su jedni timovi bolji od drugih, recimo ako su sačinjeni od jednako talentovanih, pametnih i ono super članova tima. I oni su sad tu svašta nešto proučavali. Da li je to kombinacija određenih osobina ličnosti? Pa kako napraviti kompoziciju tima? Da li da to bude balans ekstravertnih, introvertnih? Ljudi sa određenim socijalnim veštinama? Balans između muškaraca i žena? Sve živo su probali i u tih 5 godina nikako nisu uspeli da saznaju šta je to što neki tim čini izvanrednim, dok istraživačica tog projekta nije uvela pojam, do koga je došla opet malo akademski, pojam psihološke bezbednosti. Ispostavilo se da oni timovi u kojima postoji dozvola da kažu šta misle, kako se osjećaju, da se konfrontiraju sa autoritetom, da kažu tim lideru, ej vidi, nije baš to tako i ne ide tako, da su oni zapravo postizali najbolje rezultate. Znači, u prevodu mi možemo da imamo 2 tima sačinjena od jednako fenomenalnih, talentovanih ljudi, a oni gde postoji dozvola da se otvoreno komunicira će postići bolje rezultate. Kako ovo rezonuje sa tvojim iskustvom i sa radom u timovima u Vegi? Pa ja bih tu spomenula 2 stvari. Jedna je što se tiče same selekcije i druga je što se tiče samog onboardinga. Specifičnost naše delatnosti je u tome da danas neko radi na jednom projektu i recimo nalazi se u ulozi tim lidera. Čim se taj projekat završi, on počinje sa radom na novom projektu, ali u ulozi sad člana tima, što ne mora da znači nužno loše, nego jednostavno dinamika je drugačija, klijent na drugačiji način radi. Mm-hmm. I slično. Tako da mi kada oformljavamo timove, ne oformljavamo na osnovu toga, oni svi sad imaju predispoziciju da čine jedan savršen tim. Dobro. Znači, to ne radimo. I zato treba da nađemo u selekciji osobe koje će u najvećoj mogućoj meri korelirati sa našim vrednostima, vrednostima naše kompanije kojima se mi vodimo u radu, i na taj način je, mogu da kažem, garantovan uspeh. Dobro.
zadatak osobe koja je na intervju, a član je People Experience and Support tima, pored tehničkog lica, je da proceni koliko je neko vrednostno adekvatan za nas. Mm-hmm. Da li, mi imamo naših pet osnovnih vrednosti, to su kvalitet, poverenje, odgovornost, timski rad, odnosno timski duh i ispunjenost. Mm-hmm. I to se procenjuje kroz situaciona i motivaciona pitanja. I na osnovu toga mi možemo da procenimo da kako će se neko uklopiti i u koji tim. Naravno, samoj selekciji prethodi i razgovor da vidimo koja je to pozicija, šta se tačno očekuje to kolege, koje su te tehničke predispozicije koje mora da ima i slično. Ali dodatna stvar koju radimo jeste da imamo onboarding proces koji se sastoji iz preko 20 aktivnosti i sam onboarding zbog toga traje od par nedelja do bome par meseci, aha, sve zavisi. I tu bih istakla dve stvari koje su ključne za ovo što si sad spomenula. Jedne su radionice na temu razvoja people skills veština i pokrivamo teme aktivnog slušanja i feedbacka. Znači mi u startu osoba čim počne da radi u prvoj, maksimalno drugoj nedelji već ima te radionice. Znači mi već pričamo o tome koji je način našeg rada. Mm-hmm. I druga stvar koja je deo onboarding procesa jesu razgovori gde jedan od osnivača kompanije priča o određenim poglavljima iz naše knjige organizacione kulture. I on na tom razgovoru spominje ono što je napisano u knjizi, samo dodatno obrazlaže. Recimo, konkretno, on kaže da naši klijenti žele proaktivne ljude. Znači, žele da se ljudi izrazi, da kažu, ovo nije dobro, bolje da idemo sa ovim pristupom ili ovo uopšte nije moguće da se uradi, da ne bude da samo klimaju glavom i da rade kako im se kaže, jer moraju da sarađuju sa klijentima na taj način. Wow, znači to znači zapravo da osoba kada uđe u sistem, znači pored toga što se radi na strogoj selekciji, jedna od odgovornosti koja se prenosi iz te knjige, kako si rekla, knjiga organizacione kulture, to mi zvuči kao neka super cool vegina biblija, yes, yes. Da osoba shvati da je njena odgovornost da kaže. Tako je. I aktivno slušanje i feedback su način kako da ljude obučite da razumeju da je njihova odgovornost da kažu to što imaju da kažu. Apsolutno, apsolutno. To je jedan od načina. Naravno, rekla sam, taj onboarding ima preko 20 aktivnosti, ali bih ove dve u kontekstu ovog što si postavila kao pitanje izdvojila kao najbitnije. Ok. Kasnije ćemo malo pričati o tome kako graditi kulturu u kojoj će ljudi upravo smatrati da je njihova odgovornost, da ako imaju mišljenje ga i podele. I već sad mi je zanimljivo da vi zapravo radite neke stvari koje se daju kao preporuke u građenju te psihološki bezbedne kulture, da ljudi shvate da to što je tvoje mišljenje, to pripada kolektivu i klijentu i ti si dužan i odgovoran da to kažeš. Tako da ovo su mi vrlo neki napredni načini i super mi je da o tome slušam. E sada, ono što sam nekako naišla u knjizi Amy Edmondson, Psihološka bezbednost, je da između ostalog nije samo presudno važno da mi okupimo talentovane ljude i da napravimo pažljivu selekciju, nego da oni mogu da koriste te talente kroz kreiranje psihološki bezbedne atmosfere. I ona tamo navodi jedno istraživanje koje je rađeno, ja mislim, na 50 timova, se merilo performansa tih timova i ne samo po njihovim subjektivnim procenama koliko oni sami procenjuju da dobro rade, nego su ih i menadžeri procenjivali i klijenti kojima oni isporučuju taj neki posao. I ispostavilo se zaista da tamo gde postoji visoka psihološka bezbednost, to je to što kažeš, tvoje da kažeš, da budeš proaktivan i tamo gde imamo timove koji su takvi, performansa je vrlo visoka, za razliku od onih gde to nije slučaj. Kako to rezonuje sa iskustvima u Vegi? Koliko, kad razmišljaš o performansi, sad ne znam kako je meriti i kojim načinima, ali u kakvoj je to vezi sa slobodom da ljudi prosto kažu to što imaju? Pa moram da kažem da mi ne merimo ni na koji način performanse naših kolega. Jednostavno, zna se da si nešto uradio ili nisi uradio. Greške će biti primećene, ne mogu da budu sakrivene, niti želimo da one budu sakrivene. Dakle, otvoreno se priča o tome. Ali dozvoli mi da ja ovde uvedem, kada govorimo o performansama, pojam sreće na poslu, a sad ću ti objasniti i zašto. Zato što želim da podelim svoj lični primer. Spomenula si ti nekoliko puta u ovim otvorenim razgovorima da je da na sreću na poslu utiču odnosi koje imamo sa kolegama, odnosno rezultati koje postižemo. Mm.
I imamo engagement koje možemo da provjerimo kao posvećenost, mogu tako da, da recimo, da. Ali možda je lakše da, da koristim taj termin engagement. I pitanje je da li osoba može da bude dovoljno posvećena organizaciji ukoliko je nesrećna na poslu. I iz ličnog iskustva želim da ti kažem da je to moguće. A sad kako? U jednom periodu svog profesionalnog rada ja sam bila nesrećna na poslu. Imala sam loše odnose sa članovima tima i nismo postizali rezultate, čak stagnirali smo, to mogu da kažem. Ali sam ja i dalje osjećala veliku privrženost ka organizaciji i ka cilju koji ja imam u toj organizaciji. U osnovi engagementa i sreće na poslu su emocije. Mm-hmm. Samo su kod engagementa onako više usmerene na posao kao posao, a kod sreće na poslu na mene kao, odnosno na ljudsko biće koje radi, okay, koje je vezano za posao. I samim tim je moguće da ide jedno bez drugog, ali pitanje šta uzrokuje. Može se reći na neki način da je to cirkularno. Okay. Ako osoba koja je visoko posvećena organizaciji i postiže određene performanse, ako je nesrećna na poslu, može da ima dve stvari mogu da se dese. Jedna je da potpunosti prestane taj engagement i da osoba uđe u stadijum da je baš briga kako će uraditi posao, da će uopšte biti određen i kakve to posledice ima za kompaniju. A drugo, ako taj engagement ne padne, nego i dalje ostane isti, a ta manjak osjećaja sreće na poslu ostane, onda to dovodi do samog burnouta. Mm-hmm. Tako da kompanije mogu da imaju zaposlene koji su posvećeni, ali opet moraju da vode i računa o tome da ti zaposleni budu srećni, da imaju dobre odnose sa kolegama, da se vidi da postižu određene rezultate, jer se zna da su osobe koje su srećne na poslu i produktivnije, i lojalnije, i kreativnije, i inovativnije, i slično, a samim tim performanse rastu. Jasno. Tako da je meni to nekako sve povezano. Ovo sve što jasno, i zapravo ako nisu srećni na poslu, oni možda mogu biti neko vreme posvećeni, ali neće dugoročno gledano ostati posvećeni jer će burnout da odradi svoje. Da. Znaš što, mnogo mi je zanimljivo to, i evo još jednom potvrda da radiš u psihološki bezbednom okruženju, da ovakvo jedno iskustvo podeliš javno. Dakle, ja u tom trenutku nisam bila srećna, bila sam posvećena, ostala sam posvećena tom nekom cilju i vrednosti oko kojih je moj posao organizovan, ali nisam bila srećna. I vi ste sad, mislim, zanimljivo mi je da čujem kako si iz toga izašla, ali ono što sam nekako, što mi je ključni uvid baveći se konceptom psihološke bezbednosti je da kad postoji dozvola da se problem imenuje na ovakav jedan otvoren, transparentan način, i zaglavili smo se, nismo u dobrim odnosima, stagniramo, to je prvi korak da isplivamo negde. Kako je to bilo u tvom slučaju? U mom slučaju je bilo tako što imamo hard count koji koristimo, znači alat koji na nedeljnom nivou dobijamo anketu sa tri pitanja i jedno od pitanja uvijek je u stvari isto prvo pitanje, to je kako ste se osjećali ove nedelje na poslu. Znači ja sam prvo prestala da koristim hard count. I to je bio signal mom team lideru, nešto nije okej. Okay. Ona sad prestaje da govori kako se osjeća. Mm. Pa onda on, moj team lider dođe pa me pita, a Maja, jel možemo da pričamo o tome zašto si prestala? Ja kažem ne. Ne možemo da pričamo, nisam ne danas. Tu. Ne danas nisam. I njegovom upornošću da ja progovorim na tu temu, Što je, moram da kažem da je kontradiktorno sa mojom ulogom, jer je moja uloga da ja motivišem kolege da dođu i da kažu kako se osjećaju i da kažu ukoliko im nešto nije okej. Okay. A zamislite mene koja ćutim. Ja prva ne radim ono što bi trebalo da, što govorim drugima da bi trebalo da radim. Tako da sam upravo izašla iz toga zahvaljujući njegovom insistiranju na tome da mi popričamo. I onda je samo krenulo. Ali vidiš, sad to je zanimljivo i opet je u skladu sa teorijom i praksom uvođenja psihološke bezbednosti. Da bi ljudi rekli kako se osjećaju, šta misle, mora da postoji sistemska podrška. Vi imate hard count kao prosto jedan tool, ako dobro razumem, koji je deo, on govori dosta o vašoj organizacionoj kulturi. Ali to ne bi bilo dovoljno. Ukoliko ne postoji pojedinac koji je primetio, u ovom slučaju tvoj tim lider, ako sam dobro shvatila, da tu nešto neštima i koji će insistirati da na ličnom, individualnom nivou živi kulturu koju propagira. Hard count sam po sebi ne bi bio dovoljan ako ljudi, svaki pojedinac nije shvatio da je to vaša vrhunska, jedna od vaših vrhunskih vrednosti. Tako da mi ova priča zaista
To su ti primjeri kroz koje želim danas da prođemo. Jer oni daju dušu konceptu psihološke bezbednosti koji sad postaje vrlo zastupljen. U zadnjih 10 godina, samo kad pogledaš na Google frekvencu korišćenja te reči, ona je 10 puta veća. Znači, presudno je važno da se mi osjećamo bezbedno na poslu. Ali kako je? Evo, sad si bukvalno dala 2 neke preporuke. Uvedite neke toolove koji će uvažiti kako se ljudi osjećaju, ali i svaki lider mora da bude odgovoran za to da prosto motri na osjećanja svojih zaposlenih. Tako je. Tako je upravo to. Super. Ok, hajde sada malo krenuli smo s ovim pozitivnim temama, ali dobar deo priče o psihološkoj bezbednosti je zapravo ono kada prećutimo. I ono što danas znamo i što nam govore istraživanje iz neuronauka jeste da strah blokira one delove mozga koji su zaduženi za kreativnost, analitičnost, rešavanje problema. Ljudi kad su uplašeni, oni ne mogu da daju najbolje od sebe. I sad bih voljela malo i da prođemo kroz te neke primere koji su ti bili interesantni ili koji su ti bili onako upečatljivi, gde ljudi prećute. Ti i ja smo se pripremile za ovaj razgovor onako štreberski, svaka za sebe čitajući knjigu iz psihološke bezbednosti, i tamo ima pregršt primera šta se desi kada ljudi prećute. Koji ti je omiljeni? Ili imaš neki omiljeni? Jao, imam omiljeni, ali posmatram ga kao podsjetnik, zato bih njega mm-hmm. istakla. Radi se o tome kada inženjer nije smeo da kaže da nešto nije u redu, pre nego što je lansirana jedna letelica i gde je nekoliko ljudi, nevinih ljudi, izgubilo živote zato što on nije smeo da kaže svom nadređenom da nešto nije u redu. Mm-hmm. I posle kada su ga intervjuisali, on je tako objašnjavao, kaže, ja sam ovde, a ona, misleći na svog nadređenog, kaže, ona je ovde. Kao, ko sam ja da sad njoj govorim da nešto nije u redu? Mm. I mogu da zamislim kako je tom čoveku leže u krevet i ustaje ujutro sa tim osjećanjem krivice da je on donekle uticao, verovatno, ne znam sad tačno, na to da određeni broj ljudi izgubi živote. Stvarno je strašno. A u kom smislu je to meni podsjetnik? Ja trenutno radim sa 12 ljudi. 12 ljudi i imam još pridruženih četvoro, petoro članova tima. Sa mnogima od njih, sa većinom od njih sedim u kancelariji. Znači svaki dan sam tu, oni mene svaki dan vide, delimo što se kaže dobro i zlo. Ali se desi, iako znaju kakva je naša kultura, iako su oni članovi People Experience Support tima kojima je knjiga organizacione kulture Biblija, znači, mm-hmm. model ponašanja i slično, desi se da posle određenog vremena oni određeni task koji im delegiram ili mišljenje koje iznesem povežu sa mnom, a ne sa organizacijom. Mm-hmm. I šta se desi? Maja je to tražila, Maja je to rekla. Uopšte ne stavljaju to u koncept o same organizaciji, da nam je to neophodno zbog biznisa, nego kao da je to neka moja lična želja, kao da ja sad, samo ja to želim, samo ja na tome insistiram i sl. I to mi je podsjetnik da moram stalno da pričam sa kolegama, da dajem širu sliku. Mm-hmm. Znači, kad delegiram task, da ga ne delegiram, ili kad kažem, ili dam feedback na nešto što je određeno, možda nije dovoljno dobro određeno, da ne kažem samo, e, to ne valja zbog toga i toga, nego to ne valja, pa da objasnim cijelu sliku koja stoji mm-hmm. iza. Da bi ljudi to povezali. I da bi mene odvojili na neki način od toga, odnosno da bi razumeli da je to za dobrobit organizacije, mm-hmm. a ne mene predstavljanje kao lidera. Da, i ovo sad što pričaš, i to je zaista odličan primer i podsjetnik da kad smo u liderskoj poziciji stalno moramo da podsjećamo na tu vrijednost. Šta je, koja je svrha, zašto mi nešto radimo? Pogotovo, ja bih rekla sad, možda je to preslobodno da zaključim, u ovim našim krajevima gde vrlo lako uđemo u taj tradicionalni sistem. Zato što neko negde sedi i nešto je rekao, ja to tako moram da radim bez da se zapitam. I ja bih rekla da je to onda put u prećutkivanje. Tako je. I mnogo mi se dopada što si iz ovog primjera, koji zaista jeste strašan i mnogo ih ima, gde prećutimo iz tog nekog straha od autoriteta, ko sam ja, ko je on. Kad smo u liderskoj poziciji, mi možemo iz takvih primjera da naučimo i da onda nekako brusimo svoju
komunikaciju, da stalno podsjećamo na svrhu i smisao. I kako ti ide to? Pa ide, znaš, desi. Morala sam da napravim sebi neke podsjetnike. Da. Ali stvarno sam morala vidljive podsjetnike, tako što pored, recimo, svog monitora imam zalepljene neke stikere sa određenim rečenicama koje me podsjećaju da kad radim nešto ili kada pišem nekome mail, da se koristim i time, da podsjetim ljude na to. Okay. Jer taj strah koji ljudi osjećaju pre nego što, zbog čega ne mogu nešto da kažu, je u stvari privremeno spašavanje sebe. Tako je. Kao ono, znaš šta me to podsjeća? U školi, pa kad učiteljica znači kaže danas odgovaramo, pa svi onako spustimo glave i kao Bože, samo ne mene, i onda prozove neko drugi i ti kao jes. Yes. A u stvari nije opasnost prošla. Nije. I dalje postoji šansa da ćete pitati. Nije. I to je suština. Mi prećutimo u datom trenutku da bi sačuvali sebe i sliku koju imamo o sebi. Da. I jedan od ključnih razloga zašto ljudi ne izgovaraju to što misle je strah kako će biti percipirani. Da li će nekoga da povrede? Šta će autoritet da misli? Da li će da dobiju otkaz? I mi se, to si baš lepo rekla, mi se privremeno spasimo, ali onda dugoročno gledano možemo da narušimo kvalitet rada, može da dođe do nekih ovakvih tragičnih posljedica, zato što smo u tom trenutku sačuvali sliku o sebi, ali zapravo mnogo narušili svrhu zbog koje radimo neki posao. Tako je. Meni je recimo jedan od tu isto tako vrlo dramatičnih primera, ali koliko god bio dramatičan, ima dozu optimizma u sebi, je onaj primer sa kopilotom koji nije smeo pilotu da kaže šta treba da se radi, pa je opet došlo do avionske nesreće, a onda je kompletan taj, kako da kažem, avio sistem iz toga nešto naučio i u nekoj sledećoj iteraciji osmišljavanja kako da osnaže pilote i kopilote, napravili su trening asertivnosti za kopilote. U smislu, kada se dešavaju te i te situacije, evo šta je vaša odgovornost. Vaša odgovornost je da kažete. Tako da ja mislim da tu stvarno iz tih primjera može svašta da se nauči. Dobro, postoji jedan citat koji me dosta onako, pa rekla bih, zaintrigirao kada sam čitala ovu knjigu. Ja ću ga podeliti sada sa tobom. Vrlo me zanima kako to rezonuje sa tvojim iskustvom. Mark Costa, on je CEO jedne velike kompanije američke, rekao je da je najveći strah tebe kao CEO ili lidera da ti ljudi neće reći istinu. Kako ti to zvuči? Zastrašujuće. Da. Stvarno zvuči zastrašujuće. Da znaš da izađeš iz kancelarije, da znaš da se može desiti da kad izađeš iz kancelarije, ljudi tek tada počnu da pričaju. Mm-hmm. I onda se tu stvarno treba zapitati šta je to tačno što ja radim kao lider, pa je dovelo do ovoga. Jer ako smo mi uveli osobu u organizaciju, niko to nije rekao na potpisivanju ugovora. Niko to nije rekao dok se slala ponuda. Jel' tako? Niko ti ne kaže, i slušaj, ne smeš da se obraćaš svom nadređenom ili lideru. Niko to ne govori. Znači, mi smo nekako našim ponašanjem ili generalno organizacionom kulturom, klimom u stvari, doveli do toga da osoba ne osjeća dovoljno sigurnost da može nešto da kaže. Da. I da pričaju tek kada ti nisi tu. Da. A svrha liderstva, bar bi trebalo da bude da težimo, da se isto ljudi ponašaju kada smo u kancelariji i kada smo van nje. Tako bi trebalo da bude. I tu postoje razni alati, ali svakako je, ja budem malo ljuta, moram da ti kažem, ja budem malo ljuta što se uglavnom akcija stavlja na lidere. Mm-hmm. I da je sve na njima i da je sve njihova odgovornost. Ja se ne bih složila sa tim, mm-hmm, u potpunosti. Ja mislim da svako od nas treba da radi na tome, nezavisno na kojoj smo poziciji. Jer kod nas u firmi, recimo, mi radimo vrlo često internu rekrutaciju i osobe koje stavljamo na lidersku poziciju, pod liderskom mislim na osobu koja će raditi sa drugim kolegama, znači regrutujemo je na interni način i mi moramo da već u startu radimo na edukaciji te osobe. To jest na edukaciji svih, naravno, jer ko zna u kom momentu će ko od njih isplivati i postati lider. Slažem se i nekako mi deluje da je na liderima ta odgovornost da modeliraju ponašanje, da budu najbolji mogući model
i da otvoreno pričaju i o sebi i o osjećanjima i o greškama i naravno da pozivaju ljude na odgovornost, ali nije samo na njima. E sada, ono što je moje iskustvo, pogotovo u executive coachingu, jeste da često kad radim sa CEO-evima, oni imaju tu neku bojazan da ne dobijaju sve informacije, da ljudi iz straha prosto ne dele, da ih ne konfrontiraju i slično, i često se pitaju šta mogu da urade da nekako osiguraju da to ne bude slučaj. Moj neki utisak radeći sa vama jeste da tu ne postoji ta neka stroga hijerarhija. Mislim, naravno, zna se ko je ko, ali isto tako hoću da te pitam šta je sad, to je moj utisak, ali kako to izgleda iznutra? Jer prosto me zanima koje su to prakse, ponašanja, koji je to način komunikacije koji vi imate, koji osigurava da lideri dobiju informacije, da ne strahuju oko toga da li znaju sve što bi trebalo da znaju. Pa ima više načina, ali više razloga, izvini. Jedan od njih je svakako to što smo uvek iskreni. Ništa ne prećutimo, sve prenesemo. Ako smo dobili informaciju da neki lider možda nije postupio, aj sad kad govorimo konkretno o liderima, da neki lider nije postupio u skladu recimo sa našim vrednostima i slično, ili se neko od kolega osjećao loše zbog određenog postupka, mi odmah organizujemo razgovor. Odmah radimo na tome, popričamo sa svim relevantnim osobama koje su uključene u to i na kraju popričamo i sa tim liderom i prenesemo informacije. Naravno, birajući način i proveravajući kako je došlo zaista do toga i kako se ta osoba osjeća povodom toga. Znači, ništa se ne stavlja pod tepih. I odmah se adresiraju stvari. Nemamo taj luksus, dozvolimo sebi da taj problem rešavamo kroz neki vremenski period. Ne, to se odmah mora, mora adresirati. To je jedan od načina. Drugi je kada recimo imamo sastanke, to počinje svakako od osnivača. Ego, titula i slično se ostavlja izvan vrata. Znači, niko od nas ne ulazi na sastanak, e pa znate, ja sam sad jedan od partnera, ajde da čujem šta vi meni imate to da prezentujete. Uopšte niko od nas u komunikaciji ne koristi te izraze. Nego znamo da smo pozvani na taj sastanak zato što ili žele da čuju naše mišljenje ili smo im neophodni u organizaciji toga, da im budemo podrška. Hajde, imamo taj cilj. Hajde da zajedno vidimo kako to možemo da realizujemo. I još jedna stvar koju bih tu istakla, a tiče se zahvalnosti nakon što neko izađe sa recimo nekim problemom, sa propustom, ukaže nam na nešto. Znači, mi popričamo sa tom osobom, kažemo još koji su konkretni koraci koje ćemo učiniti da se to ne ponovi ili da otkrijemo šta se desilo i zahvalimo se na tome. Osoba ne sme da oseti da nešto nije urađeno ako je adresirano. Aha, ok, dakle ako bi sumirala, to je zapravo pravovremeno reagovanje na bilo kakve propuste, nema čekanja, kada vidimo da se neki problem dešava, otvoreno o tome pričamo, ne guramo ništa po tepih. Rekla si isto tako da postoji zahvalnost, u smislu ako sam ti dao ili dala feedback, to je dvosmerna komunikacija i postoji zahvalnost za to što si adresirao bilo kakav problem. I ovo treće mi se posebno dopada, a to je što su ljudi pozvani na komunikaciju gde njihova ekspertiza i znanje ide ispred titule. Tako je. Ok. Dobro, mislim, bitno mi je nekako da sumiram, jer ideja i ovog našeg razgovora jeste da ljudima damo neke smernice. Psihološka bezbednost deluje kao tako jedan fini koncept, ali zapravo šta to znači? To su ove neke prakse. Ja bih voljela da ga povežemo i sa možda malo više nekim poslovnim aspektima, zašto je presudno važno imati psihološku bezbednost, a to najčešće saznamo onda kada je nemamo. Mene su recimo bili mnogo zanimljivi primjeri u knjizi, konkretno za Volkswagen, koji je 2015. bio vodeći proizvođač automobila, a onda nešto kasnije se desilo ona veliki skandal, velika prevara u kojoj se ispostavilo da taj dizel motor koji obećava da je besprekorno čist, zapravo proizvodi 10 puta više štetnih sastojaka nego što to je zvanično pisalo u tehničkom opisu.
I sad ja sam to malo i googlala, istraživala i sad naravno da još uvek se ne zna da li je to neko namerno podmetnuo i napravio prevaru zaradi veće prodaje i profitabilnosti, ali kad je urađeno veliko istraživanje, došlo se do toga da su zapravo čelnici te kompanije forsirali rezultate, nisu hteli da čuju da postoji uopšte, kao, neću da čujem ne kao odgovor, ništa nije nemoguće, sve je moguće i toliko su forsirali te zaposlene da se danas ne zna da li je to bila stvarno prevara ili su ti prosto zaposleni rekli pa ako hoćete ne prihvatate ne za odgovor, mi ćemo napraviti da radi, ali će cena biti visoka. I meni su takvi primjer ili primjer Nokia koji je izgubio rat sa pametnim telefonima i kasnije kad su uradili intervju sa 76 menadžera i pitali ih dobro šta se tu desilo, pa mi smo znali, ali niko nije smeo nešto da kaže. Toliko je bila loša emocionalna klima. Šta možemo iz ovakvih primjera da naučimo? Jer mi svi ponekad prećutimo. I sad, koja je cena koju platimo, zanima me kako ti o tome razmišljaš, jer ti radiš u jednoj organizaciji koja je prilično psihološki bezbedna. Da. Ja prosto ne mogu da zamislim kako je da dolaziš na posao, da se osjećaš tako. Da. I sad, vrtim film unazad, kako sam ja otkrila da je Vega IT psihološki bezbedna organizacija. Tu mogu da ti kažem svoje iskustvo kad sam počela da radim. Ja sad dolazim sa 26 godina, sa relativno znanja i naravno pravim greške. I što meni moj tim lider u tom momentu kaže? Nema veze. If you fail, fail fast. To mi kaže. Mm-hmm. Ajde brzo, diži se iz toga. Šta možemo da uradimo da se sledeći put to ne ponovi? Ne pričamo o tome zašto je nešto nastalo, nego kako da se to više ne desi. Mm-hmm. A naravno, kada su bile situacije, ali jako tu bitna stvar, što bih istakla, jeste da kada se desi momenti da ja zablistam, dobro, tako da kažem, da uradim nešto dobro, ja budem adekvatno nagrađena za to, pohvaljena, finansijski budem nagrađena, napredujem, mm-hmm, dobijem svoj tim i tako dalje. Znači, jedno i drugo je bitno. Gde menadžeri prave greške? A gde misle da upravo takva klima u stvari daje rezultate. Mm-hmm. Na skali od 1 do 10 mi radimo otprilike između 5 i 7. Dobro. To je neki optimum. Imamo momente kad zablistamo, kao ja sad na ovom podcastu. Kidaš realno kidaš. Kad skočim na 8 i na 9, ali naravno imamo momente i kad padnem na 2 ili 3, jer nešto iz različitih razloga nisam uspela da odradim. Ali optimum je 5 do 7. I šta se desi? Ja padnem na 2, 3 i dođe moj menadžer, Maja, nije to dobro, treba da uradiš drugačije. U njegovoj glavi ja sam skočila na 9. U realnosti ja sam se samo vratila na ono što sam radila, između 5 i 7. I to je razlog zašto je to povezano. Ako ti uputim kritiku, ako te zastrašim, ako ti uvedem kaznu, ti ćeš raditi bolje. To je jedno. I drugo, nemoj slučajno da hvališ ljude zato što će se pokvariti. Jest. E, to, upravo to. Ja mislim da su te dve osobine, ne znam kako to nazovem, to neki mindset. Mnogi ljudi u našoj kulturi pogotovo tako razmišljaju. A i ova dva tragična primjera koja sam navela za Volkswagen i Nokia, ja verujem da su ljudi tako živeli u tim kulturama. Prosto niko te ne hvali, sve što se radi je podrazumevajuće i stalno se podižu targeti i stalno se očekuje da ti isporučaš sve više i više, gde nema nikakve ni zahvalnosti ni pohvale, ne daj Bože, pokvarećeš se. Mm-hmm. Da. E sada, znaš, tu sam isto naišla na nešto što apsolutno sam pronašla i u nekom svom iskustvu, a to je da se često, i to ova dva primjera lepo opisuju, pre velikog pada desi veliki ponos i ego. I sad, Volkswagen je kidao, 2015. je, ne znam, bio vodeći, a samo 3 meseca kasnije se desio taj skandal. Za Nokiju imamo isti primer. I ono što često pronalazim u knjigama, biznis knjigama, jeste da je mnogo nezgodna stvar ako se uobrazimo i ako nekako mislimo da smo najbolji. Vi ste stvarno mnogo cool, ali šta radite da se ne uobrazite? Hvala ti na ovome. Pa vrlo jednostavno, mi se takmičimo sami sa sobom. Mm-hmm. Vega je najsjajnija zvezda u sazvežđu Lira.
da nema nje ne bi bilo sunca, da nema sunca ne bi bilo zemlje, samim tim nema nas, jel tako? Mm. Dakle, mi smo svesno izabrali da budemo drugi, da ne budemo, da ne budemo sunce kao najsjajniji, nego da budemo druga zvezda i da večito vijamo to prvo mesto. Ali mi se stvarno takmičimo sa samim sobom. Mi, kada istražujemo neku temu, koje, nešto novo što bismo želeli da uvedemo, mi istražujemo iz stručnih literatura, mi pričamo sa ljudima, mi unajmujemo stručnjake kao što si ti. Znači, šta je to što mi možemo da radimo da bi mi bili još bolji? Jer svesni smo da imamo propusta, svesni smo da nije sve savršeno, ali bar imamo želju da to konstantno udržavamo i da vijamo sami sebe. Eto, to bih rekla. Da, ovo je baš divno opisano. I podsjeća me na koncept učeće organizacije, za koju se danas smatra da je jedina koja će preživeti sve ove velike promene. I po definiciji učeće organizacija je ona koja ne samo da uči i dozvoljava da uči, nego to jako brzo primenjuje. I sad me to podsjeća i na tu prvu poruku koju si ti dobila sa 26 godina. Padni, ali što brže. Tako je. I to je ono što ja primenjujem sad, recimo pre nego što neki, pre nego što se zaposli član tima u People Experience Supportu koji ja vodim, ja njima pošaljem jedan zvaničan mail. Nazovem ga prvi zvaničan mail od mene. Vrlo inspirativno. I tu pozivam kolegu na odgovornost za svoje zadovoljstvo, ali i za moje zadovoljstvo, odnosno kad primeti da nešto može biti bolje da kaže, ali jedna od stvari, jedan pasus koji mi je tu jako bitan, jeste što napišem, greške su dozvoljene, da ne kažem i poželjne, pogotovo ukoliko ćemo nešto iz njih naučiti. Mm. Šta je u startu šaljem poruku? Ne očekujem da ne pogrešiš. Da. Samo ukoliko ne radiš ništa, možeš da ne grešiš. Mm. U redu je. Ali hajde zajedno da naučimo nešto iz toga. Da vidimo kako to da sprečimo. Uslovno rečeno da se više ne ponavlja. Mm. Eto, to je to. Da, ovo je... I to je sad ono gde je odgovornost lidera da pošalju tu poruku. Ali ono što isto tako fair reći jeste da psihološka bezbednost nije sredina u kojoj mi ne snosimo odgovornost za greške koje napravimo. Jer to je sad isto nešto što mene često onako žulja sa ovim pojmom i brine kako će biznis prihvatiti ovu ideju za koju ja stvarno mislim da je okosnica timske efikasnosti i produktivnosti. Prosto ne možemo da budemo efektivni ako se ne osjećamo psihološki bezbedno. Ali je rizik da to shvatimo kao... Jedno je ovo što si ti rekla, greške su ok i mi iz njih možemo da učimo. Ali nemoj da ponavljamo iste greške. Da. E sad, i to je isto kako napraviti tu finu granicu da ljudi znaju da su greške prilika za učenje, a da to ne izvitopere u ideju pa ja radim u sredini u kojoj su greške skroz ok i onda ponavljaju jedne te iste. Da, vrlo teško. Vrlo teško. Doživjela sam obe stvari. Mm-hmm. Doživjela sam obe stvari i tu bih u oba slučaja sebe okrivila kao lidera, ali u smislu krivila. Stavila bih akcenat na to šta sam ja mogla tu bolje da uradim. Jedna od njih je što nisam želela da dele, to je sad ono koja slika koju ja imam u sebi kao lidera. U stvari to su paradoksi liderstva. Znaš, mm-hmm. ono, daj ljudima slobodu, ali i nemoj da mikromanadžuješ, ali opet vodi račun o tome šta će raditi. Ili druži se sa članovima svog tima, ali nemoj da otkrivaš previše, nemoj da previše deliš. To su tu neki paradoksi liderstva. Ja sam se uhvatila tu da sam grešila zato što sam mislila da ću biti previše stroga ako ja sad na svaku grešku odreagujem. Mm-hmm. Pa sam onda previše grešaka pustila. E, pa da. Eto, i šta sad recimo radim? Kako se vadim iz te situacije sada? Pričam o tome kako se osjećam zbog toga što je to učinjeno. Mm-hmm. I objašnjavam zašto nisam odreagovala ranije. Znači, pozovem osobu, jedan na jedan imamo razgovor i kažem, ja sam trenutno povređena ili koje god emociju osjećam jer se desilo to i to. Volela bih da zajedno, ajde da zajedno vidimo šta možemo da uradimo po pitanju toga da se te neke stvari ne ponavljaju. Ili kako se ti osjećaš po tom pitanju, ali bitno mi je da ja iznesem svoje mišljenje i da na taj način otvorim vrata i pozovem drugu osobu da isto podeli sa mnom. Jer možda nije to njihova nesmotrenost ili da nešto namerno hoće da urade. Ko zna šta se krije za toga, ali ja moram da otkrim, a da bi otkrila moram i ja sebe da dam. E, ali to je zapravo transparentno bavljanje greškama. Hajde da vidimo, da zaista istražimo šta se tu desilo i da to bude prilika za učenje, a ako jesmo nešto naučili,
neke stvari će prosto prestati da se dešavaju, to jest neće se ponavljati, to hoću da kažem. Ono što je meni bilo zanimljivo jeste jedno istraživanje upravo o timovima, nekoliko timova je sad bilo ovaj deo tog istraživanja i prosto su želeli da opet provere koji je najefikasniji, koji najbolje radi posao. I ispostavilo se da taj koji je najbolji najviše i greši. I sad, to nije baš bilo mnogo logično u istraživanju te autorke, jer kako sad to? Kako su najbolji, a greše? Zapravo se ispostavilo da oni najviše pričaju o greškama. Ne samo, znači svi jednako greše, ali ovi najviše izveštavaju o greškama i stvaraju komunikaciju koju o tome može da se priča. I tako je zapravo Amy Edmondson, koja je i autorka knjige Psihološka bezbednost i koja je uvela ovaj pojam u organizacionu psihologiju, zapravo i došla do toga. Ona uopšte nije planirala da dođe do tog nalaza da najbolji timovi najviše greše. To je potpuno kontraintuitivno. Kako? Ali se zapravo ispostavilo da svi greše, ali su najbolji oni koji otvoreno o tome pričaju. I mene sad podsjeća ova tvoja praksa na nešto što zapravo se u tom istraživanju pokazalo kao dobar način. Tako je. Znači, adresiramo uvek. Mm-hmm. Uvek kažemo, ej, ljudi, ovo nije dobro određeno. I ako smo mi ti koji smo napravili grešku, trudimo se, pogotovo mi koji se nalazimo u tim liderskim pozicijama, da to otvoreno i kažemo. Mm-hmm. I tu sad je varijanta, kako ću ja ispasti u očima drugi, zamisli mene kao lidera pa sam pogrešila. Mm. Pa to je li ne ide, je li tako? Ja kao lider ne bi trebalo da grešim. Da. A treba da budem dovoljno otvorena i sigurna u to što pričam da nije normalno da ne pogrešim. Naravno. I volela bih kada bi se uvela asertivnost u obrazovanje, to bi bilo idealno. Da. Ali da. Makar na početku kao deo onboardinga, ulaska u neku organizaciju, jer je jedno od pravila asertivnosti pravo da priznaš da si ti pogrešio. Jeste. Jer ako je moja greška prilika za rast, ja sebi samim tim negiram mogućnost da rastem ukoliko ne priznam da sam ikada mm-hmm. pogrešila. Ali vraćam se na ovaj moment ega i mog razmišljanja o sebi kao lidera. Ako ja napravim grešku, ja nisam cela grešna. Da, da. Nemam globalnu ocenu sebe. Ne smem da imam. I to je zapravo način kako možemo zaista da razvijemo taj mindset koji kaže da je failing to fail the real failure. Tako je. Jer mi tek kada shvatimo da se ne identifikujemo sa sobstvenom greškom, mi možemo otvoreno o njoj da pričamo i iz nje da učimo. Onda kada je ne priznajemo, to je zapravo najveći propust, jer tu nema prilike za učenje. Mnogo mi je zanimljivo ovo što si rekla za lidere, jer ja nekako verujem da ljudi su onakvi lideri, da vodimo druge onako kako vodimo sebe. Da. I koliko god da sam leadership treninga prošla, i čitala knjiga i edukovala se i slično, a stvarno to mislim. Mislim da svaki lider u stvari uzme ono što je njemu najprijemčljivije. Naravno. I onda to krene da primenjuje. Daleko toga da ja sebe smatram da sam sjajna. Mm-hmm. Ali sam sjajna u tome što želim da saznam šta sve ne radim kako mm-hmm. treba. I mislim, i ja volim da se našalim sa članovima svog tima kad kažem da ja ne znam da li je osoba, da postoji osoba u kompaniji koja je više dobila feedback od mene. Znači, pogotovo kad sam počela da radim, pošto sam bila prva osoba na poziciji human value managera, znači ljudi su stalno mi davali feedback. Konstantno su mi davali feedback i ja sam tu imala sam opciju. Mogla sam da prihvatim to ili da ne prihvatim to. Ja sam to primila, svakako sam primila i primila sam na adekvatan način. Ali da li sam ja to prihvatila ili nisam? I dan danas radim na tom, mislim da mi je tu i dalje jedan prostor za napredak, pogotovo što kažem ti, malo budem ljuta što je konstantno akcenat na liderima i onda kad sam u literaturi otkrila pojam managing up, koji govori upravo suprotno, mm-hmm. a to je da i osobe koje su članovi tima, nisu na liderskim pozicijama, mogu da utiču na to kako će se lider ponašati i da promene njegovo ponašanje na bolje. Ja sam bila presrećna. I rekao sam, evo, ovo je novo što uvodimo. Naravno, zato što je to zapravo dvosmerna komunikacija i slažem se sa tom, veliki pritisak na liderima, a taj pojam manage your manager, ako se sistemski uvede, što očigledno vi sad radite, onda šalje vrlo jasnu poruku ljudima. Vi ste odgovorni da kažete svojim menadžerima i da im date feedback oko određenih stvari. I mnogo, i meni se isto taj pojam vrlo dopada. Ono što sam u ovoj knjizi naišla i što mi je isto onako vrlo jedna sjajna ideja, jeste da je lako da mi tražimo od ljudi da budu hrabri i da kažu šta imaju. Ali ako mi nismo stvorili sistem u kome je to norma,
u kojoj je to prosto negde upisano u nekoj knjizi, kao što je kod vas očigledno slučaj, ti ne možeš to da očekuješ od ljudi. Tako je. Prosto to mora da bude sistemski nekako podržano. Hoću da te pitam još jednu stvar, vrlo mi je to zanimljivo kako, pogotovo u IT-u, o tome sam dosta čitala, postoje rituali gde se recimo neki prototip koji nije bio održiv, to jeste prosto se ispostavilo da neće zaživeti, ubija, a onda se prave ti rituali kao neke male sahrane gde se ti prototipi stave na neke pijedestale, pa se osoba oprosti od svega onoga što je uložila i vere i nade u njega i potrošenih resursa i slično, i onda se ide dalje. Na to sam naišla u knjizi Psihološke bezbjednosti i mnogo mi je to bilo zanimljivo, zato što mi se čini da ponekada ne priznajemo sopstvene greške i propuste i neke neuspele pokušaje, zato što nam je mnogo teško da se oprostimo. Znaš, kao da otugujemo nad nekim projektima koji prosto nisu mogli da zažive jer nisu preživjeli tu eksperimentalnu fazu. Kako ti zvuče ti rituali? Imate li nešto slično ili možda si inspirisana da nešto tako uvedete? A nadam se da neću zvučati previše uobraženo ako kažem da mi nismo imali propale ideje, ali obrazložit ću zašto to kažem. Nikada za ovih 13 godina koliko kompanija postoji, mi nismo imali brojčane ciljeve. Aha. Znači, mi nemamo KPI-eve, ja nemam ovoliko ljudi moraš da zaposliš, na ovoliko projekata moraš da radiš, ovo i ovo treba da uradiš da bi došlo na to i to. Mi ništa nemamo to brojčano izraženo. Sve je po osjećaju. Znamo koja nam je vizija, znači da imamo srećan i uspešan biznis, i sve što možemo da uradimo da idemo u tom pravcu, mi ćemo uraditi. Mm-hmm. Samim tim ne mogu da kažem da je nešto bilo neuspešno. Mm-hmm. Jer mi nije merljivo. Okay. Okay. Nije mi merljivo. Ali, mogu da ispričam kako sam ja mogla da uništim nečiju ideju. Bilo je nas četvora na sastanku, kao što sam rekla, pozvana sam na sastanak da bi ili dala svoje mišljenje ili bila podrška u samoj toj organizaciji. Ja sam bila, to je bio period kad sam baš bila nesrećna na poslu, pa sam bila reaktivna na sve živo. Pa bila sam kao sva rana, pa onako sad staviš na mene kao malo soli, ja gotovo, sva sam reaktivna. I koleginica prezentuje ideju, ja ne dozvoljavam da završi. Mm-hmm. I ja govorim, neće uspeti. Nije to dobro. Ima si onaj naysayer. Tako je. I ja sam bila takva. I ja sam, a to je jedna izuzetno kreativna koleginica, kojoj da se posle toga nisam izvinila i da nisam izašla iz te faze, verovatno bi joj zauvek zatvorila vrata. Mm. I verovatno ona nikada više ne bi imala želju da nešto prezentuje. Ona je došla s takvim entuzijazmom, unela je sve u tu ideju, a ja sam sigurno neću uspjeti. I iako na kraju to nije uspjelo, iako sam ja bila u pravu, ja se opet nisam ponela na adekvatan način. Mm-hmm. I to je ritual koji imamo. Kada neko dođe da nam prezentuje ideju, obavezno imamo sastanak, popričamo o tome, ostavimo par dana da razmislimo svi zajedno još jednom i na kraju posljednji sastanak je da vidimo da li ulazimo u realizaciju ili ne. Jako mi je bitno ovdje da naglasim da nema konsenzusa. Mm-hmm. Zašto? Zato što ako dođemo do konsenzusa, ni ja ni ti nismo u potpunosti srećne. Mm-hmm. Malo od tebe, malo od mene, a u stvari ništa nismo dobile. I na kraju, ukoliko slučajno odustajemo od te ideje, mada kažem nismo imali te slučajeve, toliko često bile su jedne, dve u proteklom periodu, obavezno se zahvalimo mm-hmm. na tome i kažemo, ali ovo nije kraj. Ako smisliš još nešto bolje, nešto što možda će, možda ti ovaj feedback koji smo ti dali će ti značiti da osmisliš nešto drugačije, obavezno se javi. Ok, dakle ne idete na varijantu građenja kompromisa, nego nečega što može da bude win-win za sve ili prosto više sreće sljedeći put. Tako je. Ok. Dobro, to je jedna, rekla bih, dosta dobra praksa. A ono, sad, kad kažeš ti si rekla, a voljela bi da si to rekla drugačije ili da nisi rekla. Mm-hmm. Šta je od toga? Jel bi voljela da si prećutala? Ne, voljela bih samo da sam to drugačije rekla. Okay. Voljela bih da sam drugačije, da sam sačekala, da sam razmislila, da sam to na vrlo, na jedan asertivan način izgovorila, a ovo je bilo vrlo agresivno od mene, samo ne, čak i cijela moja neverbalna komunikacija je govorila, nisam ja ništa morala da izgovorim, takva mi je bila neverbalna komunikacija da ona mogla da zaključi da ja nisam za tu ideju, a u stvari sam samo trebala da
se distanciram emocionalno, izađem iz prostorije, vratim se i da budem spremna da slušam. I da kažeš zašto nisi i da argumentuješ. Tako. Ok, i to me zapravo navodi na sledeću, i super što si dala ovaj primjer, jer to jeste sledeća tema ovog našeg razgovora, to je ekstremna otvorenost. Ray Dalio, koga spominju u knjizi, on je američki milijarder, investitor, menadžer hedge fondova, mislim jedan onako finansijski mag, je rekao nešto što je mene prilično zaintrigiralo, jer mi je delovalo mnogo grubo za moj ukus. Rekao je, pre nego što daš svoje mišljenje, zapitaj se da li imaš pravo da ga daš. U smislu, da li si istražio sve argumente, da li je to prošlo kroz neki tvoj kritički filter. Zanimljivo je da je to čovjek koji u svojoj organizaciji negovao ekstremnu otvorenost i on je rekao, ako imaš mišljenje, ti si dužan da podeliš to svoje mišljenje. To je sad ovo kako vi ljude uvodite u vegu i to mi je mnogo zanimljivo. Jer to tvoje mišljenje ne pripada tebi, ti si sad deo kolektiva. Ono pripada kolektivu. To je čovjek koji ima nešto što se zove transparentna biblioteka. Pristup snimcima svih sastanaka na najvišem, od najvišeg nivoa do najnižeg, gde svaki zaposleni može da klikne i da pogleda o čemu se pričalo, koje su odluke donešene. Dakle, to je ekstremna otvorenost, ekstremna transparentnost, ali koja dolazi sa ogromnom odgovornošću. Ti jesi odgovoran da kažeš šta misliš, ali zapitaj se da li znaš šta pričaš. Mm-hmm. Kako ti to zvuči? Ja samo razmišljam kako bi to u našoj zemlji funkcionisalo, da. Koliko se to kosi sa našom nacionalnom kulturom. Da, mnogo. Ali recimo znam za klijente naše koji su iz drugih zemalja, gde je taj vid otvorenosti deo faktički nacionalne kulture i nekako se podrazumeva. Pa ne znam, to mi je ekstrem. To mi je ekstrem. Baš možda ima na sredini da se nađemo. Ovo mi je baš ekstremni slučaj, zato što ne mogu da zamislim da se stvarno svi ljudi osjećaju konforno sa tim. Meni je, dok sam to čitala, pritom on je kasnije objavio razne neke knjige gde nudi način svog razmišljenja i smernice kako graditi takve kulture, pri čemu njegova organizacija je kotirana kao jedna psihološki bezbedna. Ali opet mislim da je to zavisno, slažem se sa tobom, od konteksta i kulture i da ka tome treba, pogotovo u našoj sredini, ići postepeno. Ali sve ovo što si ti meni danas davala kao primere vaše, ja sam to pronašla u ovoj knjizi i vi definitivno idete ka tome. Ovo je sad možda neki krajnji ono ekstrem gde zaista postoji potpuna otvorenost i svako kaže sve što misli, ali ja mislim da to jeste put kako me vredi ići samo u skladu sa onim što je naša sredina, ja bih rekla. Tako je. Mi smo uveli pre 6 godina, uveli smo jedno korektivno nadzorno telo, ako to mogu tako da nazovem, u pitanju je naš Culture Committee. Mm-hmm. Culture Committee se sastoji iz 13 članova tima koji su na različitim pozicijama i pokrivaju različite lokacije gde je naša kompanija i mi imamo sastanke jednom nedeljno, pola sata, gde pričamo o određenim temama. Jedna od obaveza članova Culture Committee je da iznesu stvari koje su videli da mi kao kompanija možda nismo dobro odradili i da zajedno diskutujemo na tu temu. Znači, dodatno osmišljavamo neke aktivnosti kojima ćemo uticati na odnose među kolegama i na postizanje rezultata, ali se bavimo i ovim temama. Mm-hmm. I mogu ti reći da ono što mislim da bi svaka osoba mogla da radi, znači nezavisno ako vaša organizacija ne može da ima ovo što mi imamo Culture Committee, ali ono čime svaki pojedinac može da se vodi je kroz ona Sokratova tri sita. Znaš, da li ovo što ću ti ja sada reći iskreno, da li je korisno i da li je značajno, odnosno da li ima smisla i efekta uopšte to... Ima li to neke vajde? Ima li neke vajde to što ti meni želiš sada da ispričaš ili želiš samo da diskutujemo? Ali to je zapravo ovo što je on postavio kao preporuku. Imaš li ti, mislim, on je to tako nazvao da zvuči grubo, imaš li ti pravo za mišljenje, mislim, svako ima pravo za mišljenje, ali kada iznosiš nešto, ajde provuci to kroz ovo sokratovsko kritičko sito. Da. Super. Dakle, imate takvu jedno redovno okupljanje na nivou top menadžmenta. Ne bih rekla top menadžment, znači to su kolege stvarno sa različitih pozicija i iz različitih, pokrivamo sve lokacije koje imamo. Tako da
to su kolege koje su ili pitale da budu u Kalaču komitiju ili smo ih mi prepoznali kao osobe koje će upravo sa tim stavom doći i challenge-ovati, ajde tako da kažem, one odluke koje donesemo na nivou kompanije. Ok, pa dobro, znači ipak imate rituale. Pa dobro, da, ajde. Da. Neki ritual koji se bavi možda ne propustima koji su napravljeni, ali više preveniranju svega onog što bi moglo da krene po zlu tako što ćete kritički da sagledate gde ste sad. Hvala ti na ovome, nisam razmišljala na taj način. Pa imate, da. Onda imamo. Mnogo zanimljivo, stvarno sam vas pronašla u svim stavkama ove knjige i drago mi je što si mi danas, nekako si dala danas kroz ovaj naš razgovor dušu tom konceptu kroz konkretne primere. I zaista kad sam se pitala ko može sa pokrićem da priča o psihološki bezbednoj sredini, a da to ne bude jao, vidite kako smo mi cool i strava smo, imala sam utisak da ste to vi i sad sam u to 100% sigurna. Hajde samo za kraj, ono što je ključni uvid iz svega onog što sam ja naučila baveći se pojmom psihološke bezbednosti jeste da to nije lična karakteristika, to nije resurs jednog pojedinca, to je karakteristika organizacije. Neće ti se dopasti, ali velikim delom sve kreće od lidera, ali od njih kreće uvođenje sistema u kome će i drugi biti odgovorni da menadžuju svoje menadžere i da ih konfrontiraju. E sada, kakvi mi to treba da budemo kao lideri da bi zaista slali poruku psihološki bezbedne atmosfere? Znam da je ovo teško pitanje, nema sad tu kao evo sad šta treba da radite, ali šta ti prvo pada na pamet? Prva reč koja mi pada na pamet, prisutan. Aha, da. Da budemo prisutni u svakom smislu. Da budem fizički prisutna tu kada se dešavaju određene stvari, da budem prisutna da slušam kada mi se neko obraća, da menjam svoje ponašanje u skladu sa tim šta se dešava, ali opet za to moram biti prisutna. I čak i ta moja prisutnost, ono što sam govorila na početku, da traje i kada ja nisam prisutna, ali da opet nekako budem. Budem tu, da se ne raspadne uslovno rečeno sve onog momenta kad ja odem na odmor ili kad izađem iz kancelarije, iz konferencijske sale i slično. Da. Dakle, prisutnost. Da. Ja bih na to dodala i dostupnost. Moj utisak je da su kod vas lideri i osnivači iz tih par nekih susreta koje sam imala kroz programe koje radim sa vama vrlo pristupačni. Ti možeš njima da priđeš bilo gde i da kažeš, e, znaš šta mi se desilo i da prosto nema tog, on sedi tamo negdje i ko zna ko je on. Da, i to sam htjela da kažem, baš si me dobro podsjetila koliko oni i neverbalnim ponašanjem to pokazuju samim tim što nemaju svoje kancelarije. Znači, konkretno sedi sa kolegama u kancelariji, jedan od osnivača čak menja kancelarije pa svake nedelje sedi u drugoj kancelariji da bi bio što više u kontaktu sa kolegama i rade sve ono što mi radimo. Znači, ako si ide autobusom na Team Building i ona ide autobusom na Team Building, ručamo iz istog restorana, sede sa nama, prisutni su, tu su. Prisutni su, da, i dostupni su, znači pristupačni. I postoji jedna stvar koja je mene u ovoj knjizi mnogo prijatno iznenadila i napravit ću malu digresiju. Kada sam se obučavala kao psihoterapeut, naišla sam na neke postmoderne psihoterapijske pravce, dakle neke kao najnovije koje su dali neke druge ideje o tome kako treba psihoterapija da se radi i tamo je postojalo nešto što se zove neznajuća pozicija. Ja sam bila u fazonu kakva neznajuća pozicija, ti kao psihoterapeut moraš da znaš šta sve postoji, koji emocionalni problemi, protokoli kako se koji emocionalni problem tretira i slično. I sad odjedno mi neko nudi neznajuću poziciju. A onda zapravo kad sam malo ušla dublje u to, ispostavilo se da pravi psihoterapeut je onaj koji ne dozvoljava da sve zna unapred. Ti možeš da znaš neke okvire, možeš da znaš neke emocionalne probleme, ali ti zapravo ne znaš. Kad sedne osoba preko puta tebe, ti ne znaš, ti ćeš tek da saznaš. I meni se to dopalo. Prvi sledeći put kad sam naišla na neznajuću poziciju, bilo je baš u kontekstu lidera i toga kakvi oni treba da budu da bi gradili psihološki bezbednu atmosferu. A to je da nemaju sve odgovore. I sad me to podsjeća i na ovaj ego koji vi ostavite ispred prostorije pre nego što uđete na sastanak. Dakle, hajde da vidimo. Ne znam, pitam da bi dobio informaciju. Nemam sve odgovore. Kako to izgleda u Vegi? Meni se čini da ima i tog. Da, apsolutno. Umesto da
damo odgovor, trudimo se da koučujemo i zahvaljujući tebi i treninzima koje smo imali sa tobom, preko 20 lidera je prošlo kroz taj trening i primenjuje koučing u radu. Tako da to je jedan od načina i naravno svaki lider bira da će u momentu početi da radi, izvinjavam se, coaching ili mentorski rad ili savjetovanje i slično, tako da bih to rekla. A druga stvar koju se trudimo da kolegama koji su lideri stavljamo do znanja jeste da kada govore o greškama da i sebe uključe u priču. U smislu, ja neću reći Mija je napravila grešku kada s nekim pričam, nego ću reći napravili smo grešku, ali ajde ovako ćemo da je rešimo. To je jedan od načina. Znači, preuzimam odgovornost zato što ta greška možda stvarno nije samo tvoja. Možda je delom i do mog onboardinga, do nedovoljno dobrog delegiranja i slične stvari. Naravno, pogotovo u velikoj povezanosti koja postoji u većini poslova koje danas radimo sa drugim ulogama. Ok, dakle, bavite se greškom i više ste orijentisani na rešenje, to je taj solution focused mindset, nego sad zašto se desilo, ko je to uradio, nemate hajke na ljude oko nekih propusta. Divno. Dosta smo stvari rekle. Da li postoji još nešto što misliš da bi vredilo? Ja često to pitam ljude na kraju, pa nije im baš to omiljeno pitanje, ali nešto na kraju što možemo da ponudimo kao tips and tricks za ljude koji su lideri, koji grade, učestvuju u građenju organizacione kulture ili HR menadžeri koji mogu nešto iz ovoga da izvuku, šta su te neke ključne stvari? Rekla bih da ne morate da budete na liderskoj poziciji ili lider da biste počeli da gradite psihološki bezbednu sredinu. Zato što to možete učiniti na kojoj god poziciji da ste i s kim god da radite. Tako upravo što ćete se interesovati, da čujete mišljenje drugih osoba, što ćete im davati feedback, što ćete im postavljati pitanja, pa možda se čak i stavljati u ovu neznajuću poziciju, i što ćete davati pozitivan feedback, što je uopšte trud uložen. Daleko od toga, neće možda svaka ideja biti realizovana ili da će doći do promene, ali hej, tu je neko da te čuje i tvoje mišljenje je bitno. Gde god da si, kogod da si, bitan si. Da. Znaš šta, ja mislim da kad je psihološki bezbedna atmosfera, pa čak i na ovom podcastu, ljudi stvarno daju sebi dozvolu da budu autentični i onakvi kakvi jesu. I hvala ti na tome, danas je stvarno bilo onako kako te ja znam i na treninzima, tako da ti želim da ta psihološka bezbednost ostane sa tobom i hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala tebi.